I u pravu ste, napolju je kiša počela, ali nadam se će prestati tokom dana. A mi smo pre vesti predstavili knjige iz one najmlađe, a sada ćemo i da predstavimo knjigu iz one malo starije, koja se zove Foliranja, od Vesne Surčulije, književnice i pedagoga, koja je naša gošća ovoga jutra. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Plus. Bolje vas našla. Evo, šta možemo da kažemo, ovo je vaš prvi roman, je li tako, koji je skoro izašao. Jeste, bi možda 10 dana, jeste. Dobro, mi vam čestitamo na ovom Provencu. Ono po čemu se vi izdvajate, to je i priča Minus, Birci antidepresiv, Mirjane Bobić Mojsilović. Jeste, prošle godine Bobićka, kako je mi svi popularno zovemo, napravila jedan fenomenalan konkurs na kome, verovali ne, se pojavilo preko 800 priča, odnosno 600 i nešto ljudi, neki su slali po dve i samo 46 je ušlo u njenu knjigu, zbirku antidepresiv. I moram da vam kažem, ja sam tad tražila izdavača, već je roman bio završen, ali to mi je strašan vetar u leđa dalo. To što jedna takva književnica koju ja jako cenim je rekla, e, ovo je nešto fino, na ovu devojku treba obratiti pažnju, i vrlo lepe komentare sam posle toga dobila na priču, tako da eto. To sam zato i stavila na naslovnu stranu romana, mislim da je važno da se kaže da je to bilo. Dobro, šta možemo da kažemo o romanu? Ovako, Foliranja, pa da vam kažem, to je... Čije su to foliranje? Svačija. Muška, ženska. I muška i ženska. Mlađi, stari. Pa ovako, to su neke mlađe srednje godine. Moja glavna junakinja ima 35 i svi očekujemo da ona koja je u braku, ima dete, ostvarena kao majka, bude vrlo zrela jer se vrlo snalazi u svemu životu, ali ona u stvari nije. Sticam okolnosti, izabrala je nekoj... Što danas nije retkost? Pa nije retkost i zato mislim da će se svi pronaći u ovoj priči, jer ona u stvari živi nešto što svi očekuju od nje i svi moji junaki se žive neke priče koje u stvari nisu njihove. Zato sam stavila da se to zove Foliranja, ali mislim da je knjiga jako inspirativna, jer do kraja oni uspevaju da pronađu svoj pravi put, tako da mislim da će ljude onako da zamisli malo nad svojim životima i možda će nešto promeniti na bolje. Ja verujem da će se mnogima dopasti s obzirom da je priča o ljubavi. Evo, samo sam htela ovo da pročitam o prvoj davnoj, o poslednjoj bolnoj, o onoj prerednoj i onoj zakasnjeloj, o majčinskoj, sestrinskoj, o promašanoj, o uvek okrepljujućoj prijateljskoj, o zabrnjenoj, neprihvaćenoj i konačno onoj pravoj i večnoj, o ljubavi. Tako je, tako je. I mnogo mi se dopada ovo. Ovo je napisao Aleksandar Đurišić kao komentar na vašu knjigu. Jeste, recenzija na moju knjigu. On je imao tu sreću da čita rukopis kao još nekolicina ljudi, tako da on i Milimir Kragović, koji inače radi u izdavačkoj delatnosti Novosti, su mi napisali recenziju, Kragovićeva je unutar knjige, i on će sutra govoriti na promociji koja je u 12, to smo isto tako hteli da najavimo. Da, da najavimo, naravno. U Knez Mihajlovoj 12 u Geca Kon knjižari, čuveno, je li tako, ove, održat će se moja promocija, govorit će direktor prosvete Jovan Janjić, kome sam inače jako zahvalna što je stavio za moje knjige i za moga romana. Pričat će gospodin Milomir Kragović i ja, i posle toga će biti koktel. Tako da pozivamo sve da dođu. Da li je ljubav uvek pokretač svega? Mislim iskreno da jeste i upravo moj junak je... A pogotovo kad je ona malo nesrećna, onda je tek dođe inspiracija. Pa upravo to onda vas... A mislite za pisca? Uopšte. Pa znate šta, mislim da i pozitivna ljubav, kad je čovjek ostvaren, može da bude u stvari najjači pokretač, a negativna neka priča oko ljubavi, mislim da je uvek posticala umetnike da stvaraju. To je neka prava priča i u klasičnoj muzici, i muzici uopšte, a i u književnosti. Tako da... Dobro, a koliko je vama pomogla druga profesija, odnosno vi ste pedagog, radite u muzičkoj školi, tako? Jeste, u muzičkoj školi. Koliko vam je to pomoglo, možda neka vaša zapažanje iz rada, kada gledate prosto odnose među polaznicima muzičke škole i ostalo, da li vam je to možda dalo neki šlagvort na sve ovo što pišete? Pa znate šta, moja glavna junakinja je profesorka harmonike, tako da ona dosta sličnosti ima sa svima nama u mojoj profesiji. Ja jesam neke stvari koje vidim u mojoj profesiji prenela u roman, a šta ja znam, nisam nikad povezivala da li pedagog i književnosti idu jedno s drugim. Mislim da samo su te dve umetnosti kod mene spojene, potreba da se kreativno izražava. S jedne strane sam se prvo izražavala kroz pijanizam i ovaj sad kroz učenje dece, a evo konačno sam i taj svoj san ostvarila da i pišem, što od uvek želim, tako da je došlo konačno na red. Hoćete nastaviti da pišete? Kako ne? To sam baš da pišem. Evo, prva knjiga je gotova. Šta je sad u planu? Pa znate kako, sad ću vam otkriti. Sad ćete prvo malo da uživate u ovoj prvoj knjizi, pretpostavljam. Je baš prošao vremenski period od kad sam je napisala i puno smo je uređivali i puno smo na njoj posle radili. Jedno sam htela da stavim tačku, da kažemo izdata je, sad je to prosto proizvod koji sad svi čitaju i ja mogu da nastavim konačno na drugu knjigu da pišem. Eto, tako da očekujte. Da, već postoje neke ideje. Postoje ideje, postoje dve ideje. Jednu sam započela, tako da vidjet ću da li ću nju da nastavim ili ću ovu drugu koja mi se čini jača da započnem. Vidjet ćemo.
Dobro, ama samo još napad da ponovimo. Za sutra, za promociju, da. Sutra u 12, Geca Kon knjižara u Prosvetina, u Knez Mihajlovoj 12. To je promocija, ovako prva zvanična pred sajam, a bit će nešto i na sajmu, tipa potpisivanje knjige, možda čak i čitanje nekih delova romana, što će biti interesantno. Koji dan je to, znate? Ja sam na Facebooku, imamo i stranicu foliranja, ja sam na Facebooku, na Twitteru, svako ko bude želeo, neka me pronađe i tamo ćemo sigurno staviti obaveštenje, a možda bude još negde u medijima, pa će čuti. Dobro, još ne znam, dakle, tačan dan kada ćete biti na sajmu. Ne znam, na sajmu, ne, moramo da sačekamo, počne sajam, da vidimo šta će drugi da rade, šta će se dešavati, da se ukupimo, se ne pokupimo sa nekim drugim promocijama. Dobro, ko ne može da dočeka sajam, tu je sutra, tačno podne, pa neka dođe da uživa u vašoj knjizi. Tako je. Vesna, hvala vam puno na gostovanju i siguran sam da ćemo se vidjeti još koji put. Kako ne, hvala vam što ste me zvali. Želim vam mnogo sreće u daljem radu. Hvala. Evo, rekli smo da je ljubav pokretač svega. Pogledajte sledeći spot, neću ništa da komentarišem dalje.